U vreme pandemije u našoj zemlji mnogi naši građani, posebno naši sugrađani, gledali su i razmišljali su na koji način bi da iskoriste vreme u kojem su bili, a posebno mislim na one građane od 65 plus. Kao što sam rekla, mnogi od njih su uspeli u tome da nađu neko svoje zanimanje, da nađu neku svoju delatnost kojom će eventualno promeniti stvarnost i u kojoj će naravno biti u mogućnosti da budu na socijalnoj distanci kao što su preporučili stručnjaci u borbi protiv koronavirusa. Neki su u tome uspeli, neki i nisu. Danas, kada je 51. dan od proglašenja pandemije, kada se približavamo kraju i relaksiranju svih mera, vreme je da pokažemo na koji način su neki od nas uspeli da svoje vreme kreativno provedu i da ostvare ono što su želeli, a jedan od izvanrednih primera za to je kako upotrebiti to vreme i kako iskoristiti to vreme je priča naše sugrađanke Ljiljane Ilić Petrović AZ, koja je u svom ateljeju pokušala i uspela da stvori svoj svet. Ljiljana, nalazimo se u vašem ateljeu. Vi imate 65 plus, mada za jednu damu ne bi trebalo da se kaže koliko ima godina, ali izvanredno izgledate tako da ne bi vam niko ni mogao reći da imate toliko godina, ali ste uspeli za ovo vreme da na neki način stvorite svoj svet baš ovde u vašem dvorištu, u vašoj kući, u ateljeu i eto primjera za sve naše sugrađane koji možda ne mogu da kvalitetno provedu ono vreme koje smo, nažalost, morali da provedemo onako kako su stručnjaci, što se mera tiče, predvideli. Vi ste posebni na taj način što ste za skoro svaki dan napravili po jednu sliku za ovih 51 dan. Naravno, vi imate vašu priču, a mi želimo sada da čujemo kakva je vaša priča i kako ste počeli i kada ste odlučili da obeležite ovo jedno vreme koje možemo reći za nama. Pa, to je došlo nekako spontano. I pre nego što su uvedene vanredne mere, ja sam dosta slikala, imala sam neke ideje, imala želju da slikam, a onda kada su uvedene vanredne mere, kad sam shvatila šta to znači, prvo sam zastala, nekoliko dana sam razmišljala šta ja sada treba da radim, obzirom da živim sama, da mi ne može doći niko, da kod nikog ne mogu da odem. Onda sam rekla, pa dobro, ovo je vreme meni poklonjeno i zaista nikada u životu nisam imala toliko slobodnog vremena da se posvetim slikanju onom što naravno ja najviše volim da radim. Vi ste nastavnica likovnog u penziji? Da, ja sam nastavnica likovnog u penziji i ovde u ovom prostoru gde smo sada, ja držim likovnu radionicu, tu dolaze deca, ali i stari oni koji žele da se druže sa nama. I dakle, ja sam htela da iskoristim to vreme koje mi je bilo poklonjeno i krenula da slikam. Prošlo je nekoliko dana, obzirom da je 24 sata dugo, a mi stariji ne spavamo mnogo, onda zaista je to mnogo vremena i ja sam ga iskoristila za slikanje. Ispostavilo se da mogu da uradim jednu, pa čak i dve slike manjeg formata u toku dana. I onda sam došla na tu ideju da na Facebooku izbacujem po jednu sliku dnevno i time da uvedem i druge neke ljude u moju priču. Naravno, slike treba da vide i drugi, ne samo onaj ko je radi. Facebook jeste zahvalan za to i ja sam ga, mislim, iskoristila. Tako da sam izbacivala svakog dana, subotu i nedelju sam izuzimala iz tog programa, jer prosto mislim da su to posebni dani za svakog od nas
onaj ko ima porodicu, živi sa porodicom, treba da se time bavi, a ne Facebookom. Čak i ja nisam odlazila na Facebook subotom i nedeljom. I onda sam imala čak i slike u rezervi ako ne bih uradila za tih 5 dana kad sam izbacivala. Tako da, eto, za tih 51 dan ja sam uradila 26 slika. 27. je započeta pre 2 dana. Možda i završim dok oni ne proglase, dok ne ukinu vanredno stanje, a možda ću je i nastaviti, ne znam, to je sve stvar trenutka, slika ne može da se planira kada će biti završena, to je teško. Ovo što smo mi videli ovde u vašem dvorištu, u vašem ateljeu, su slike različitih formata, ulja na platnu, možda ima i drugih, ali nismo primetili. Tehnika je zastupljena, upravo ta ili isključivo ta, a što se motiva tiče, to su različiti motivi. Ali uglavnom su boje vesele, uglavnom su svetle, jako lepe boje koje onako ulepšavaju doživljaj. Pa da, uglavnom radim slike ulja na platnu i u jednom trenutku sam imala problem nedostatka platna, onda sam preslikavala neke slike. Išla sliku preko slike, naravno birala sam one koje mi se manje sviđaju, a onda sam naručivala u ovo vreme. Dobro je što je radila brza pošta i što sam mogla da naručim i da mi iz Čačka recimo dođe gomila radova i da mogu da radim. Ali da, preslikavala sam, radila sam sliku preko slike, jer to nije mali broj. Ima portreta, ima dosta cveća i cvetnih motiva, ima naravno i konja. Najviše konja. I niste ih vi samo videli, jer njih je i malo teže raditi, malo više zahtevaju vremena. Radila sam kompozicije za koje treba vreme. Znači, ja sam i birala to da bude nešto lako, što ću moći brzo da završim i brzo da pokažem i tako, da potrošim vreme. Vi ćete raditi do kraja vanrednih mera, ali ne samo do kraja vanrednih mera, već dokle god imate snage i kreativnosti, ali ovu izložbu bi sigurno trebalo da vidi mnogo više ljudi, vidjet će preko naše reportaže. Pretpostavljam da se već planirali šta ćete i gde ćete izložiti slike. 24. aprila je trebalo da bude moja izložba u Domu kulture. Nažalost, nije se održala. Zato sam ja napravila jednu malu izložbu u dvorištu, a povodom prvog dolaska moje koleginice, Dobrile Ilić, koja je inače slikar, takođe akvarelista, koja mi je došla posle 40 dana u posetu. I onda sam napravila izložbu u dvorištu kao što sam sada, slična ovoj kao što sam sada napravila. Znači, trebalo je da bude izložba 24. aprila, sve je u Domu kulture stalo. Sada dalje vidjet ćemo kako će i kada treba da bude izložba. Dobro, imate ovde jednu sliku velikih dimenzija iz 3 dela. To su ruže, da li je ona završena ili je u fazi završetka? Ona se radi. Za nju rekoh, ona je 27. i ne znam kada će biti završena. Šta planirate posle ove slike? Da li već imate ideju šta bi to moglo da bude? Koji su to motivi? Imam neke portrete naručene. 2 portreta i jedne mlade dame. Pa ćemo vidjeti, onda ću se vratiti konjima, jer meni su konji neiscrpni, mada su me malo lale, onako podstakle. Na proleće. I na ovaj period, evo ima ruža, sve ono što cveta sad u proleće. Pa da, moguće. Jorgovan, i to sam ušla, mada ranije nisam slikala mnogo cveća, ali menja se. Ima i 2 portreta u ovoj zbirci vašoj, to je portret
4. To je portret jednog momka i devojčice, je li tako? Ili više devojčica? Koliko ukupno? Pa više, taj momak, to je moj bivši učenik i koji mi je sve vreme ovo pomagao. Pre toga smo zajedno slikali, pošto se on vratio iz Beograda, napravio je jednu pauzu između polaganja diplomskog i fakulteta i onda je dolazio tu, slikali smo zajedno, onda nas je uhvatilo to vanredno stanje i on je nastavio nadalje da dolazi, ne u kuću, nego da mi donosi i ostavi ispred kuće sa rukavicama, maskom, tako. Kad je otoplilo vreme, onda smo sedeli u dvorištu, kad je loše vreme, onda smo pričali kroz vrata, on bi sedeo ispred, a ja unutra. Zove se Dušan Mitić i on je odrastao u ovom ateljeu. Došao je u 2. razredu, tu je bio do 8. Onda je otišao u Kraljevo u srednju umetničku školu, nakon toga u Beograd na Politehniku, dizajn kože i proizvoda od kože. Ali se uvek vraćao kao i mnogi koji su dolazili ovde u atelje. Evo, da kažemo i za kraj, da poručimo našim gledalcima, svima onima koji ne znaju šta će sa sobom, svojim slobodnim vremenom koje imaju, bez obzira na ove vanredne mere koje će biti, pretpostavljam, ukinute za par dana, na koji način da iskoriste svoje slobodno vreme i na koji način da ulepšaju stvarnost. Osim slikanja, šta vi još preporučujete? Pa, suština je da čovjek mora sebe da natera na nešto. Nije ni meni bilo lako da krenem, jer je i mene kao i mnogi pogodila ta situacija, a onda sam prosto rekla ti moraš nešto da uradiš za ovo vreme da ne budu izgubljeni dani. Svako mora da pronađe ono što njemu odgovara. Ove slike će naći svoj put, naći će svoje vlasnike, pretpostavljam, da je i prodajnog karaktera, izložba, nešto ćete i pokloniti, pretpostavljam da će Dušan dobiti svoj portret. Dušan je dobio svoj portret, odmah dobio ga je za rođendan, ali ga je doneo sada za izložbu. Neke slike su već prodate, da, a neke su rezervisane, pa slika treba da živi na zidu. Tako da bi bilo dobro da svaka slika nađe svoj zid. Hvala vam što ste govorili za televiziju KCN Istok. Želim vam mnogo uspeha, mnogo zdravlja pre svega i mnogo uspeha u daljem radu i vidimo se na nekoj izložbi uskoro. Hvala vama što ste došli da posetite naše atelje.